кедра, лимони. Znači, da sam puno uopšte, koliko grama, 25, mislim da će 25 moći. Moći će sigurno 25. Udica ga Makatu 50-13F. Idemo bez sajle i ovaj put. Pa ako je suđeno da štuka grize, neka grize, šta da radim. Prošli put se mnogi kukali što sam stavljao. Što sam stavljao najlon, što nisam stavljao sajlu, ali... Ono je sticam okolnosti bilo dva kidanja, malte ne za redom. Uglavnom nema kidanja. Uglavnom ne pregrize, ali ajde. Tako je kako je. Kako god misli da je u pravu, pravu je. Ko je u pravu ne kradi kako misli da treba, ja ću da radim ovako. Eto, prosta stvar. Sistem, udica, olovo. Sve gotovo. Kederi su ovdje upakovani, ne znam da li ih vidite. Živi non stop, imaju svi rupice. Tako da ako mi treba živ keder, tu je. Ako mi treba mrtav keder, tu je. Udariš keder u čvrgu i on umre. Keder, najbolje da se nađe kičma i da se ubode posred kičma. Ili onda se najmanje krije. Kad se manje krivi, bolje se ponaša, veća šansa da se uhvati riba, prirodnije izgleda u vodi. Stup nije ovdje najbolja varijanta, ovdje ima dosta krša, tamo ima krša, ovdje ima krša, tu je nabacan kamen, tako da se olovo kače. Ali, bože moj, možda ima tu i ribe, pa zbog toga ko zna. Znaćemo posle pola sata pecanja, možda i manje. Crkla baterija, dobro, sad smo palili. Ovo je zabačan. Ako nešto bude, bude. Leba ne jede, nekaka. Ovdje nisam na plovnom putu, sam ako brod ne reši da se zakuca u stup, neki sam ubica, onda mi nema mnogo pomoći. Biće ako on gine, povešće nekog sa sobom, vjerovatno.
ovaj Kedri je već mrtav, tako da sam uzeo njega. Gdje da trošiti drugog živog, poslije ih vratim ako su svi dobri. Etko. Može da se sedne, ne mora se stoji svoje vrijeme, to već više. Mala, opa, možda nije toliko mala. Uvo zakucava je bjenci sunce. Uš. A nije toliko mala je bjenci, djelovalo je manje. Dobro, mala. Bitno da je došlo. To je najbitnije. Idemo dalje. I ovako bi je vratili. Nije neki kapitalni primjerak. Dobro, bar nije bilo dosad. I onda li ima još neka tu? Šta da mu radim? Zakaču, možda udari opet. Kada ne zakači, gdje se da udari opet? Da kažemo, šansa je mala, ali uvijek postoji. Ovo moguće da bio smuć. Pošto je ovako naglo pustio. On čim osjeti nešto pušta. Ali se nadamo da je bilo nešto što će dobiti opet. Šomi konju. Čuje kad padne na kamen.
kurac. Rekao bi ja da si tu. Mali je. Mali je ili mala je, nešto jeste. Štuka? O, pa nije baš toliko malo. Juš. Dobro. Rekao da ima nešto. Ja, čisto za one hejtere. 20, 40, 6, 7. Znači, kilo i po. Iš, evo. Dva komada, nije loše za nas. Izgleda sam kreten, slučajno ugasio snimak. Ne znam, vidit ću kad dođem kući. Izgleda sam debil, kad mi udario smuđ, ja mislio da ne snimam i ja umjesto da upalim, ja ugasim. Kakav smor, da li je realno, brat? Nije bio veliki, možda jedno 400-500 grama. Ali ajde, bila je riba. Mogla je veća da bude. Rekao bi da je smuđ.
Rekao bi da je smuđo. Da se ne ljuti niko. Tri vraćena. Može jedan i da se uzme. Tako? Dobro. Volim ja da jedem ribu, nemojte se ljutiti. Dobro, dobro, idemo dalje. E, problem sad jedan što se desio. To mi je bio jedini veliki kedr. I na njega je odmah udar. Šta je tu? Ma, koliko ima, ima. Ne bude ovaj još tri kedera, tri ribe i dosta. Ja sam skroman dečko. Samo da me ne ubije ovdje neki brod. Da ne bude mrtav dečko. E, ovaj me nije zajebao, kao što su me zajebali oni prethodni. Još par zabačaja idem. Tako da izgleda za soma danas nema šanse. Biće drugi put. Kako lepo uzim. Smuđi sigurno. Ja bih rekao bar po agresivnosti uzimanja. No da ne mora da znači, štuka zna da iznenati. Jedva se zakače. Opa. Ovo je 23 inače, da ovdje do ovdje. Znači ovako, 23, 45. Treba nešto i vratiti, ne treba sve odnijeti. Dobro, rekao sam, dve štuke smuđi i som, međutim, dve štuke i tri smuđa, to je prihvatljivo. Mogu da živim sa takvim izlaskom. Mislim da bi to bilo to. Onaj brod se pomera. I okreće, tako da pakujem.
to bi bilo to. To danas dosta. Nadam se da ste uživali. Od mene je više nego dovoljno. Biće još ovih dana, nadam se. Pozdrav ljudi. I bistro svima. Ko se nije subscribe-o, nemojte da vas ja podsjećam da znate šta treba da radite. Kliknite to dugme već jednom. Join, like i sve ostalo. Pozdrav.